Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Mislim da smo vam pre više od mjesec dana obećali da kada je nastala priča o turneji po Americi, vi vrlo dobro znate o čemu smo tada govorili, da ćemo mi biti prvi koji ćemo da objavimo i ekskluzivnu priču i ekskluzivne snimke. Dakle, kao što i sami znate, Abrašević i Gradac su zajedno otputovali na turneju u Sjedinjene Američke Države. Mi smo i videli određeni deo snimaka, odnosno materijala koji su zabeležili i zaista je sjajno. Međutim, čitavu priču o svemu tome i kako su se proveli saznaćete upravo kroz nekoliko minuta. Građani sa područja Kolubarskog okruga koji su doputovali zemalje u kojima ima obolelih od koronavirusa, a u slučaju da u narednih 14 dana dobiju temperaturu i simptome respiratorne infekcije, mogu se javiti na telefone Zavoda za javno zdravlje 237056 i 236731. 32-godišnje Valjicu IP, koji je svojim automobilom pokušao da zgazi trojicu sugrađana, sudija za prethodni postupak Višeg suda odredio je pritvor do 30 dana zbog krivičnog dela teškog ubistva u pokušaju. On se u centru Valjeva u Čikaljubinoj ulici svojim BMW-om namjerno zaletio u trojicu mladića s kojima se prije toga verbalno i fizički sukobio. Od siline udarca 36-godišnji BJ je zadobio težak prelom butne kosti, 38-godišnji Bđ je lakše povređen, dok je treći muškarac u njihovom društvu uspio da izbjegne gaženje. Film Hotel Beograd bit će prikazan na velikoj sceni Centra za kulturu 17. marta u 18.20 i 18. marta u 16.18.20 časova. Karte će biti u prodaji na blagajni Centra za kulturu na dan projekcije od 15 do 20 časova, a cena je 250 dinara. Na dan premijere 17. marta publici će se na obe projekcije predstaviti Miloš Biković i ekipa filma. U Mioničkoj hali sporta odigrane su završnice mini maxi fudbalske lige za djecu 2009. i 2010. godište i mlađe. Pobjednički trofej u obje kategorije u konkurenciji od po 9 ekipa osvojio je Senjak Beli iz Valjeva, čiji su vršnjaci u 2009. godištu u finalu bili bolji od Raničkog, a u 2010. od vršnjaka iz Jedinstva. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Kao što možete da pretpostavite, jedan od meni omiljenih ljudi u ovom gradu, Miloš Smiljanić Žuća, danas sa nama. Dobar dan i dobro mi došao i dobro došao kući. Hvala ti, Majo, pozdrav tvojim gledalcima, jeste lepo je. Svuda pođi kući, dođi i posle ove Amerike i posle svega ovoga stvarno sjajno su se proveli sve ostalo. Nekako posljednjih dana sam jedva čekao da se vratim. Ipak je Valjevo, Valjevo ipak je... nekako ova atmosfera u kojoj mi dišemo punim plućima. Amerika je Amerika i lepo je otići, videti je, ali ja sam kao i ranije što sam govorio, nikad ne bih mogao tamo da živim. Dakle, je li obećana zemlja? Evo to prvo da pitam. Jeste. Mislim, kad pričamo o Americi, ljudi koji nisu bili tamo uopšte ne mogu da shvate njeno bogatstvo, njenu veličinu. Taj ogroman prostor, mi smo od Njujorka do Phoenixa putovali 4:45, znači skoro 5 sati. Koliko je s jednog na drugi kraj Amerike. Infrastruktura i to je na nivou na kojem ja mislim da ni Evropa neće biti za 50 godina. U Houstonu kad smo bili po 13 traka sa jedne i sa druge strane. To su kolone automobila. Kad smo pored LA-a prolazili San Diego, išli smo za Jackson, jedno 2,5 sata smo vozili sa po 8 traka, sve je krcato u oba pravca. Tako da, kažem, to što Amerika ima i što je godinama stvarno napravila je nešto što je impozantno i nešto što ostavlja taj utisak za čak i za mene, kažem, koji sam bio tamo. Oduševljen sam onim što sam vidio. Ja sam ranije bio na istočnoj obali, sad sam bio i na zapadu. Mogu da zamislim kako je deci. Deca su otvorenih usta gledale sve to i mi smo ovog puta vodili mlad ansambl, uglavnom su bili srednjoškolci i mogu da zamislim kakve su njihove impresije oko svega toga. Kažem, Amerika kao Amerika mora se doživi, mora da se vidi jer je to nešto što, kažem, od samog reljefa, od tih pustinja, tih prerija koje u Evropi ne postoje do
to je New York, klizalište tamo ispred Rockefellerovog centra, da. Mm-hmm. Do tih ogromnih plantaža koje su kilometrima voća, do downtowna, tih velikih gradova sa Times Square, ne znam, Los Angeles, Beverly Hills, Sunset Boulevard. To stvarno koliko god ja kad gledam ovo i kad sam kući posmatrao te klipove koje sam s telefona snimao, to meni izgleda toliko minijaturno u odnosu Grand Canyona, ove slike iz Grand Canyona. Toliko minijaturno izgleda na snimku u odnosu na ono što smo tamo vidjeli, da je to, fascinantno. E sad, konkretno, šta se tebi najviše dopalo? Šta te fasciniralo najviše? Pa negde, ja sam prijatno iznenađen, recimo, Las Vegasom. Tamo nisam bio, prvo što je u Nevadi, u pustinji, napravljen u pustinji i izgleda fascinantno. To je stvarno kao jedan muzej na otvorenom, od Eiffelove kule do Cezar Palasa, do tih nekih piramide, kipa slobode. Mislim, prosto je nevjerovatno. To je ogroman kapital, ali je ogroman broj ljudi, to je Copperfield gosto i tako dalje. Mislim, to su stvari koje su uložene milijarde i kojima se milijarde dnevno vrti. Mi smo, igrom slučaja, sedeli sa krupijem, jednom od našom ženom. Naši ljudi su tamo, glavno ili krupije ili tako nešto rade. Kaže ona je prethodnu noć delila nekom Arapinu $50,000 ruka. Sad možeš zamisliti kako to ide. Mislim, ali taj sigurno nije najbogatiji, ima tamo koji igraju više. I mislim, sve u funkciji kocke. Svaki hotel ima kockarnicu, automati, sve ostalo. Ti koji puno troše, oni imaju i hotelski smeštaj i svašta nešto. I sve što treba. Las Vegas je grad... Mašina za pravljanje para. I to je, Venecija, u malom i tako. Grad u kome je dozvoljeno i droga, i alkohol, i sve ostalo. Mislim, sve ono što ne važi u drugim gradovima, prosto je tako, ali u funkciji pravljanja para. Kažem, i meni je on bio fascinantan. Ja u New Yorku ranije nisam bio, meni je isto New York bio jaka fascinacija. Prosto on poslije dosta na Evropu, ali kad se dođe u centar, kad se dođe na Manhattan, kad se dođe u Times Square i kad se vidi stvarno, to su neke nepojmljive stvari. Sve blješti od reklama, od ludila, od tih firmiranih prodavnica, od moći Central Park, isto fenomena. Kažem, to je nešto što je mene fasciniralo, ali generalno, najjači utisak je to što smo mi tih 35 dana negdje sa lakoćom izgurali, iako uopšte nije bilo lako, što nije bilo, jedna devojka je bila bolesna 2-3 dana, znači nije bilo tih problema i što smo ostavili jako dobar utisak. Stvarno, te ovacije na kraju koncerta i ta srdačnost domaćina koji su nas dočekivali, te suze, mnogi od njih su plakali više nego deca kad smo se rastali sa njima, su znak da je sve ovo imalo smisla i da su oni prosto, evo, to je Las Vegas, upraštali smo, to je neka od radnji tamo sa akvarijima, to je za ribu, oni bro, šopovi, gdje su hiljade štapove, šta ja znam. Kažem, to mi je najveća impresija, to što, kažem, ostali smo jako dobar, svi su poželili da ponovo dođemo, naravno i ja i deca i svi koji su išli bili bi jako zadovoljni i srećni, evo to je Avenija Bulevara Zvezda i tako. Volili bi da i oni dođu, da im uzvratimo, jer su stvarno su se svojski potrudili. Amerika kao Amerika ima taj problem da tamo ljudi stvarno puno rade i njihov dan počinje negdje oko 5, oni putuju 50 do 100 km do posla i naravno, oni, ja kažem, prosječni Amerikanac povede od 10 do 15 godina u automobilu, jer sve je daleko. Tržni centri su na 10-15 km od naselja. Bioskopi, pozorišta, downtown je na 50-100 km. Neki gradovi imaju glavnu ulicu 150 km, kao što je LA. Tako kažem, Amerika kao Amerika je sama po sebi fascinacija u svakom formatu. Kažem, kad smo kroz Kaliforniju vozili, pa su kilometri voća koje je pod konac, koje je čak i orezano u istoj visini. Mislim, gdje god ima vode,
Ovdje treba da budeš, ovdje. Prošli smo pored Beverly Hillsa, malo se provozali u taj najbogatiji deo grada, ne može suđe obezbeđenje i sve ostalo, ali nijedna od kuća koje smo prošli nije ispod milijon dolara. Prosto Sitnica. Kalifornija je mnogo skupa. Evo je Santa Monica, i to je, zato ima taj status. Kalifornija je inače osma privreda sveta, kad bi se Kalifornija odvojila od Amerike, a Kalifornija je pripojena Americi 2 godine, pošto je u Kaliforniji pronađeno zlato. Amerikanci nisu bili uopšte naivni. Kad su pronašli zlato, onda su krenuli. A onda sam čuo, u Jacksonu smo bili, tamo je jako poštovana srpska zajednica i oni su, to je slike iz Jacksona, jako smo se lepo proveli i dočekali su nas tamo. Marko, sveštenik je genij iz Beograda, naš čovjek koji je u sredini. Kaže da su prvu lozu i doneli, pošto su 894. osnovana prva crkva i uglavnom su to bili Hercegovci i Crnogorci. I onda su oni prošvercovali iz Crne Gore vinovu lozu i kaže da su tako počeli sa grožjem. I sad je Kalifornija ogromne površine su pod vinovom lozom i veliki proizvođač vina. Kažem, fascinacija je što gdje god su doveli vodu, a negdje dovede i sa 1000 km, sve je zeleno, sve je obrađeno. Evo, ovo su jedna isto velikih fascinacija, šuma sekvoja koje su pod 3000 godina stare, gdje ima panje, gdje možda stane 100 ljudi. Prosto, to je isto, taj sveštenik Marko se jako potrudio da nas odvede. Vodio nas je da i u šumu sekvoje, i u muzeje, i u te neke gradiće kaubojske. Evo, tu smo u tom gradiću su se malo sladili ovim slatkišima. To je sve se radi ručno, nije mašinski i to je jako ukusno, jako skupo. Ne znam, ja sam kupio možda to nešto sa lešnicima i dao sam skoro 10 dolara za 150 grama. Evo, to su Wells Fargo, čuveni poštanske kočije i sve ostalo. Kažem, ima puno toga, Amerikanci se trude da to malo što imaju predstave na jedan pravi način, ovaj zatvor. Evo, te stare zanate, evo, 8 dolara je potkovica plus taksa, piše. Kod njih je inače cena da imaš cenu, pa te kad dođeš na kasu, oni ti naplate taksu. Nije kao kod nas PDV i kod njih je taksa 8,5%. Evo, to je taj Kennedy Gold Mine, tu smo bili i tu smo, evo, moj sin i ja smo slikali ono kao u Jacksonu, ali je tu do 42. jedan od najvećih rudnika i tu je obrađeno negdje oko 18% zlata i tamo smo ispirali zlato. Dali su nam ono na stari način, imamo, svi smo donili po neku ljuspicu tamo. Ovo je već San Francisco, evo, to je tu Alcatraz, smo isto slikali prosto gdje da se... Ovo je, bili smo Jovan Šangajski, jedan od svetaca naših koji je stari Rus, ali smo bili u Ruskoj crkvi i bili smo tamo u posjeti. Kažem, trudili smo se da što više toga obiđemo, sve u zlatu, Ruska crkva, to mislim, ne vidi se na slici ovako. Trudili smo da što više nekih, evo, to su Saratoga, Valjevci, naši, kažem, trudili smo se da što više toga obiđemo, da prosto ta deca nemaju samo shopping kao uspomenu, nego kažem, nego Grand Canyon i Hooverova brana i ovo što sam naveo iz Jacksona, što smo vidjeli i to je ovo je svitanje u retrovizoru. Nebo im je fantastično, imam osjećaj kao da su oblaci niži nego kod nas. I stvar, ja sam stalno slikao i zalaske sunca, i izlaske, pošto sam isto tamo ustao. Ovo je Neša, moj domaćin iz Houstona, jedan sjajan tip. Ovo je Irish pub, posle toga nas je vodio i country club i to je, ovo je već Austin. Imali smo nastup, bila Ivana Žigon također tamo. Kažem, generalno, evo, sve je ista priča, svugdje se jede dok se igra američki sistem do kraja ne može. Oni to nekako tako, ovo je već Austin, ovo je isto jedna lepa slika, David naš Valjevac koji nas je provodio. Svugdje gdje su bili Valjevci i ostalo, su nas vodali da vidimo i centar grada i svašta nešto. Eto, Balkan Cafe Grill u Austinu u kome je srpska kuhinja i dolaze dosta Amerikanaca. Ja sam jedno večer bio na večeri tamo. Kažem, prosto... A Texas? Texas je sjajan. Texas je ogroman. Texasani najviše drže do sebe.
maltene svaka zgrada ima teksašku zastavu, u Americi ti ne možeš, evo ga Stetson Šeširi, ne možeš da staviš samo svoju zastavu, nego moraš i američku, i ona je posjećena čileansku zastavu i jako su teksašani ponosni na to. To su Šeširi, to su kaubojke, to su farmerke, evo ga Neša Jezdića, brat, sreli smo se u LA, jako mi je drago da sam ga vidio, jer u San Diego kad smo bili, on nije bio u San Diego, tad mu je tata preminuo i bio je u Srbiji. Kažem, sretali smo dosta valjaca i svi su bili jako zadovoljni što smo se sreli. Nekako imam osjećaj kao da smo mi bili veća atrakcija njima nego Amerika nama, prosto. Njima fali to malo i opuštanje i način na koji mi se ponašamo. Da. Tako da su to, kažem, mnogo im beo gitare, recimo. Bili smo u prodavnici gitara. Samo je kolega, već će da padne tamo. Mogu da mu pokažem, imaju 3, 4, 5.000 dolara gitare. Dobro, ovo je sad već Beograd i tako. Kažem, što se toga tiče, Amerika kao Amerika nije čak ni skupa. Ako ne računamo stanove i te neke elementarne stvari, kažem, u Phoenixu smo bili, kod domaćina kod koga smo bili, on je iz Loznice, on kaže nekde oko 1.500 dolara plaća grejanje, ali oni nemaju struju, oni nemaju grejanje i onda je to i klima i sve ostalo. Ti troškovi, voda je skupa jer se dovodi sa velikih rastojanja. Sama kuća, održavanje kući, to je skupo. Inače, hrana nije, garderoba je 20-30% jeftinija ovde, čak neke stvari smo kupovali u radnjama koje su i 3-4 puta jeftinije nego ovde, jer tamo kad je sniženje, onda je sniženje. Tehnika isto 20-30% jeftinija i sve vrhunskog kvaliteta. Kažem, Amerika kao Amerika za sam život nije skup, ali ako hoćete da idete u restorane, ako hoćete malo da trošite više, onda je to skupo. Domaćin u Houstonu u kome sam bio plaća mesečno zakup teretane 1.500 dolara. Ali tih 1.500 dolara, tu je i sauna i masaža, klinci su išli na bazen i sve živo. Mislim, ali hoću da kažem da to ko hoće da plati je skupo. Drugo, tamo je konobari podrazumeva se bakšiš od 20%. Kaže, naši Srbi daju 10%, ali Amerikanci daju 20%. Znači, ako kupite viski za 5 dolara koliko vam košta, morate dati 6. Tako da, mislim, začas vi potrošite 100-200 dolara, a to je nečija dnevna zarada i onda to nije... To nije Ni tako, da. Naši ljudi, kažem, naši ljudi uglavnom ako se viđaju se to u službi, u crkvi, posle toga je tradicijama nekakav ručak. Posle toga i tu se malo ispričaju. Znači, ovo ostalo, i ako izlaze u srpske klubove, pevači i ovo, kažem, sve ostalo je izlazi u grad i to su poprilično skupi i, kažem, malo njih sam vidio koji žive takvi život. Reakcije na nastupe? Sjajne. Stvarno, svugdje smo imali puno simpatije i ljudi, to nije bilo ono prosto da nam nešto podiđu, nego stvarno oduševljeni kažu da nisu imali prilike skoro da, jer dolaze sad u Ameriku, dolaze razne ekipe. Iako smo generalno bili sa evo, recimo ovo. Ovo je fascinacija meni tamo negdje u Kaliforniji, to su hiljade krava. I kod njih ovdje su ograđeni, inače, obično pasu na livadama, nema ni nasrešnicu, nema ništa. I stvarno je to nevjerovatno kad čovjek pogleda ovako i kad se voziš 2-3 minuta i gledaš to. Sve im je ogromno, onaj voz od 5 km ide u kontrasmeru i treba ti 3-4 minuta da ga prođeš. Prosto je, kažem, sve je tako jer 300 miliona treba nahraniti, treba napojiti. To su, kažem, čak i ona pakovanja kad kupujete u Walmartu, nema ništa 100 grama, sve 300, 400, 500 grama od semenki, kikirikija, jer prosto sve jumbo, oni uzimaju to na nedeljnom nivou. Na veliko. Jeste, i tako ide. Tako da kažem, evo, to je ono što sam pričao. To je sve pod konac i to su kilometre. Ovo je loza, ali ima... Mi kad smo bili, cvetele su trešnje, pa je ono, verovatno sad već, možda su neke i od njih stigle. Kod njih sezona faktički traje cijele godine. I zime su im na 5-6 stepeni, ako je hladno.
Inače, kažem, mi smo u vreme u kojem smo bili jedan dan, smo imali kišni oblačan, to je bilo kad smo bili u Gran Kanjonu. Inače, svaki dan smo imali 20, pa i 30 stepeni. Tako da je bilo, kako se zove, majice, šorcevi, klinci su sve vreme bili tamo. I ovo je, recimo, interesantna stvar. To je utakmica srednjih škola. Mm-hmm. Njihovih, to je koleđ košarka njihova. I to je, vidite, to je 1000 ljudi. I onda su na poluvremeni, pošto su znali da smo tu, ajde, zamolili nas da odigramo pola Šumadije su odigrali. I stvarno smo ovaci dobili. Oni to nisu videli. A cijela ostala organizacija je kao NBA, prosto i najave, i navijači tamo, i navijači, sve to kao ovi pljuju ove druge, ali kulturni, nisu kao naši, nema psovki, nema ništa, ali se igra vrhunska košarka, s obzirom da je to srednja škola, to stvarno... Spremaju i za velike stvari. Da, i tačno se vidi, mi smo gledali, prosto igrali devojke, i ta jedna mala je ubacila 8 šutira. Mislim, ona će sigurno, kad završi tu srednju školu, upisati neki, iako nije visoko, upisat će neko od tih koleđa i verovatno otići u ženski NBA. Tako da, kažem, sve što rade, rade ovako. Sve blješti, sve je puno reklama, puno svetla. Kroz El Paso, pored El Pasa smo prolazili jedno 3 sata. Sija. On ne prestaje da sija, zato što su, oni prave, Amerikanci prave gradove tako što imaju downtown i ostalo su prizemne kuće. I onda ih šire koliko mogu, El Paso na ravnom i onda ti voziš tom desetkom, ono sve sija, ne? Čekaj, gde smo mi El Paso, mislim, neki El Paso, nije neki, ali hoću da kažem da stvarno oni sve što rade stvarno i sve snage i stvarno ono sija ko Las Vegas, a cela Amerika sija. I to ja ne znam koliko oni struje troše i kako je troše, ali... Ali ne štede. Ali ne štede, da. E sad, kad pričamo već o tome... Evo, to je standing ovation na kraju kad smo se supustili, to je mislim. Sjajno. Mogu da zamislim kako to bilo klijencima. Da, to treba doživjeti. Kad dođu, wow, Amerikanci, ono. E sad, kad smo kod Amerikanaca, kako... Jel treba da im zavidimo na nečemu i na čemu treba da im zavidimo? Pa treba da im zavidimo na sređenoj državi. Mislim, sređena država u smislu da se zna red, da ti tamo moraš da šišaš travu i ako ne šišaš travu, dođe on pa ti još je travu pa ti ispostavi račun od $500, mislim, prosto. Da se tačno zna šta se sme, šta se ne sme, da ti ne smeš ulicom da nosiš flašu piva da se vidi, možeš u Vegasu. Znači, tamo je nešto piju, oni klošari, oni su u kesama. Papir. Da. Mm-hmm. Tako da, zna se da ne smeš da uđeš na tuđi posjed. I to je jako zaštićeno. Čak ono mogu, evo, tamo se vidi Alcatraz. Jel u Teksasu beše smeju da pucaju? Da, da. I oni, sve smeš. Oni, da, oni nose pištolje. Mislim, to je, nama to izgleda ovako smešno. Na momenti tačno čovjek ima osjećaj kao da je onaj divlji zapad. Ali prosto oni imaju, kod njih se pištolji, puške kupuju na ličnu kartu. ID ode tamo i kupi. Naš čovjek u Phoenixu koji je radio za FBI svojevremeno i kod koga su spavali neki naši ljudi, ima kolekciju oružja $700,000. $700,000, što je meni totalno... bez veze, ali njemu je to manije. I on ima kući sefove u kojima čuva tih 10 pušaka i to, jer mislim ono neko da provali svašta nešto. Ali, kažemo, oni svi pate od oružja i nekako to im je normalna stvar da svi nose, naravno imaju dozvole, imaju sve, ali je, kažem, to nešto što... Poštovanje pravila. Yes. Mm-hmm. Mislim, verujem mi da sve ovo vreme, ne znam, da li smo 3 puta sreli policijska kola. Ono, bile su neke nesreće, za čas oni na autoputu prespoje, za čas uspori ovo ono. Ali kad se nešto desi, odmah je šerif tu, odmah je. Mislim, prosto ne primećuješ ih dok si na putu, dok se voziš, dok si po gradu, ali čim napraviš neki eksces, odmah neki komšija zove, odmah je šerif tu, odmah rešava situaciju i nema nekog prostora ni manevra za zezanje. Mm-hmm. Kad kaže digni ruke. Mislim, naravno, mi nismo imali tih problema, ali kažem, kod njih država funkcioniše jasno. Ovo smo bili u Irish pubu, sjajna svirka, oni
stvarno prže. U svim klubovima gdje smo bili, ovo, muzika je vrhunska. Nema tu amatera. Oni jedu živu decu. Kažemo, ovaj violinista je prvi gitarista, nevjerovatni. Posle toga bit će vjerojatno slika iz country kluba. Isto to. Mislim, tolika zemlja, ja mislim da oni imaju 10 miliona gitarista samo. Prosto, da, to je tako. Tako da kažem, Amerika je zemlja u kojoj se zna red, u kojoj se pravila poštuju i u kojima ti ako ne praviš problem, nemaš problem. A na čemu ne treba da im zavidimo? Pa ne treba da im zavidimo na životu. Sva ta raskoš, sve te automobile, sve te kuće, gro njih i su i u kreditima i ostalo, ih toliko obavezuju i toliko ih stiskaju da oni prosto nemaju slobodno vremena. Jeste, nemaju svoj život. Niko od ovih s kojima sam bio, sam kažem, Neša iz Houstona, nije bio nikada na košarkaškoj utakmici. Nije bio u pozorištu, nije bio u muzeju. Prosto ta vrsta hrane za um. Ne. Drugo, već druga generacija slabo govori srpski. I to je veliki, veliki problem. Oni se kao brane da, eto, kao deca pričaju u školi srpski, pa i kući, pa između sebe. Mislim, donekle i opravdano, jer oni ako rade od 9 do 5, dok oni dođu, deca dođu u školu, oni se i vide na 2 sata, šta mogu i da se ispričaju dok deca urade ovaj zatak. Ali, kažem, generalno, to je sjaj za ljude koji imaju pare. I Amerika je zemlja samo za one koji imaju pare. Za ostale je to puko preživljavanje, naravno u finoj infrastrukturi, u sve to, ali nešto na što smo mi navikli da sedeš s nekim, da popiješ kafu, da se vidiš, da na kraju kraja napiješ se pa okreneš sutra i kažeš nešto ne mogu, boli me glava. To ne dolazi u obzir. Mislim, to su stvari koje kod njih ne postoje i, nekako, i to sam video, oni Svetog Savu slave kad je slobodno. Mislim, ono, nema dva i slave pomeraju za vikende. Mislim, prosto je... Razumem, da. Mislim, da. Ta priča i nekako, kažem, da nije te nedelje kad odlaze u crkvu, čak i to je sad pitanje, upitno, da li je to zbog vere ili iz eto tako malo da se vide, je neki način života. Mi ovde u Valjevu koje na mapi Amerike ne bi ni postojalo, imamo i bioskop, imamo i dobre pozorišne predstave, imamo i sport, imamo svašta nešto što možemo da ispratimo. I Ljubinu galeriju, i nemam pojma, mislim sad, i tešnjario, i dobre restorane i sve to. Mislim, i to gro ljudi sebi može da priušti ovako. Oni to nemaju. Mislim, imaju pare i cela filozofija i njihova priča negde se svodi na to da oni puno rade, da prosto... Takva su pravila da koji isplaćaju račune njima malo ostaje. Negde, bar je moj utisak da je njima duša u Srbiji, a da im je telo tamo i mnogi od njih žale i žele da se vrate u Srbiju. Neki čak i kupuju neke kuće, što ja lično mislim da to nije realno. Ja sam im rekao da to nije realno, prosto... treba ostaviti sve i taj način života pa vratiti se ovdje u ove rupe na putu i sve ostalo, mislim. Ali svi oni koji su otišli posljednjih 20 godina negdje nose tu žal za životom ovdje i sami priznaju da je to što su bez obzira na sve ove i teške trenutke koje su preživjeli, negdje im žao što nisu među svojim narodom, jer, kažem, oni se vide ili se ne vide, to je uglavnom ona Ekrem Jevrić kuća, posao kuća. Mm-hmm. Ti dođeš, prespavaš, ako subotom ili nedeljom, uglavnom petkom i subotom su imali koncert, jer ostalim danima je to neizvoljivo. Onda, evo, New York, Times Square, ludnica. Onda, kažem, to su stvari koje pazi, možda bi ova deca, možda bi oni prihvatili to, ali ja ne bih. Prosto nekako i zbog godina, ali i zbog načina života ne bih mogao da se menjam. Kažem,
Amerika ima svoju veliku šansu i za mlade ljude. Ja sam sredao tamo neke ljude, jednog momka, išli smo na piće u Austinu, koji je otišao u četvrtom razredu gimnazije i tamo završio fakultet, IT je inženjer, radi, Austin je jedna od, po Siliciju Sredolina, jedna od gradova sa najviše tih IT tehnologa i tog sveta, biznisa, koji kaže, mislim, on ima pare, on 38 godina već je tamo i on dolazi u Beograd 4-5 puta, mislim, prosto ima pare i dolaze, svi oni koji imaju pare dolaze često u Srbiju i druži se sa starim društvom. On kaže, ja sam došao ovde, mislim, da učim školu, pa mi se svidelo, vidio sam da mogu da napravim pare. I kažem ti, ta struka je takva da ko se softverima bavi i ovo, on može da organizuje sebe malo drugačije, može od kuće da radi, ne mora da radi od 9 do 5 i to. Ali kažem, to su retki slučajevi, ljudi koji su tako, mislim, Marin Valjevac, znaš, kad ko sam ja spavao jednu noć, on je davno, pre 20 nešto godina, on tamo ima neku radnju za automobile, nešto je Central Park, i radi neke CNC mašine, pa nešto, svašta nešto, mislim, dobro prolazi. Kod njega je uvek gužva, kod njega je uvek pun frižider piva, rakije, svega toga, i kod njega se stalo tu lumari. Ali kažem, nisu svi, i Austin je interesantan, ima dosta Valjevaca i dosta se dobro drže i drže i druže. Možda ste i prošli pored neke slavne ličnosti, samo je niste provalili. Pa ne znam, kažem ti, evo, mislim, evo, to je, kad uzmeš ovako i snimiš, i postavlja ti sve jedno, znaš, evo Mariah Carey. Mislim, kad vidiš to, i da je to recimo 10, 15, 50, nego to ideš i ovih zvezda koliko i gaziš po zvezdama. tako da, kažem, mislim, Los Angeles je, kažem, fascinantan. Mislim, ta zapadna obala cela, kažem, i San Francisco, i Phoenix, i jako mi je drago da su ova deca imala prilike da vide sve to. I imali smo sjajne domaćine koji se baš trudili i da toj deci ugode i da ih odvedu do downtowna. I kupovali su ih poklončići i davali su im po neki dolar prosto da imaju za džebarac, jer znaju odakle mi dolazimo. Znaju da se ovde... da je standard takav kakav jeste. I stvarno, mislim, jako mi je drago da smo uspjeli da njih razveselimo, ali da ostavimo jedan dobar utisak i da negde stvarno, ja iskreno se nadam da će svi oni, ili bar većina, kad dođu sljedeći put u ove krajeve, se vratiti u Valjevo, videti se sa svojim gostima i negde zaslužili su ipak je. Kažem, mi to začas izorganizujemo. Oni su neki baš i velike žrtve napravili, neći su nišli na posao čak. Ova žena kod koje smo spavali jedan dan, kao, eto, da vam kuva pasulja, nešto. Mislim, kažem, ja pusti, kuvat ćemo pasulju u Valjevo. Ali stvarno su se trudili da nas ugoste i mislim da je ovo... dobra stvar bila koliko za našu decu, toliko i za njih. Prosto oni negde jako žele, pogotovo ta srednja i starija generacija, da se sačuva ta veza sa maticom, da se sačuva ta veza sa Srbijom. Prosto oni su ovde rođeni, ovde se formirali kao ličnosti gronjih. E sad, deca se rađaju tamo, deca idu u američke škole, imaju američko društvo. Kažem, dosta slabo i srpski govore, negde govore od vremena, jer prosto ono što sam ti rekao malo pre, ako ti radiš od 9 do 5, dođeš kući, stuširaš se, pojedeš nešto, ti si sad dva vremena sa svojim detom, ako on gleda neki film ili na telefonu, ne stigneš pošteno da se ispričaš. Tamo gde, to sam primetio, tamo gde neko u familiji ne radi, ili tamo gde su babe prisutne, se mnogo bolje govori srpski, jer babe pričaju sa njima srpski i stalno su kući i tako dalje, o babe ili dede svejedno. Kažem, Amerika kao Amerika, to je priča bez kraja i siguran sam, sad kad bi se istim putem vratili, da bi opet bilo fascinantno, jer ne može sve, kažem, koliko god da čovjek primi informacije, to je jako brzo, jako se neke stvari brzo odvijaju, ali kažem, suma sumarum, velika stvar, Abrašević je prvi put od 79. bio u Americi,
i mislim da je, da je jako važno zbog one turneje koje mi planiramo za 22. Da su ta deca koja su bila otprilike osjetila tu atmosferu. Jako je važno, naravno, što su dobili američke vize, jer će ih sljedeći put dobiti lakše nego drugi. Kažem, važno je da smo mi i Valjevo i Srbiju promovali se na najbolji mogući način i negdje stvarno ljudi koji su o Valjevu znali ili nisu znali, su stekli jednu lepu sliku. Meni je Marko sveštenik u Jacksonu pričao jedna anegdota. Tamo istinita, jedna žena koja je Amerikanka i koja radi u tom centru u kome smo mi spavali, mu je, pošto, znaš kako, tamo sve počinje, evo ga Jackson, tamo počinje sve molitvom i tako dalje. I njoj se to jako dopalo. I onda ona njega pitala, jel mogu ja kao da dolazim u crkvu, kao na službu, kaže naravno. Kaže on me, nisam htio da je pritiskam. Kaže, prosto, znaš, to su stvari koje moraju da se osete. I kaže on meni, posle našeg koncerta, kaže, znaš šta se desilo? Šta, kaže, sinoć, posle koncerta mi je prišla, kaže, posle ovoga, ja sam siguran da hoću da pređem u pravoslavlje. I kažem, negde mi je jako drago, što, znaš, mislim, malo smo i mi pomogli to. Ima dosta nekih ljudi koji Amerikanaca i Kineza koji prilaze u pravoslavlje. I kažem, kad imate takve sveštenike, pogotovo Marku, koji je duša čovjeka, mene jako posjeća na Georgija iz Lelića, Igumana Georgija, koji je tako posvećen i koji je tako staložen, miran, fini beogradsko dete, onda se čovjek lepo osjeća u takvom društvu i vidi kako ta fina energija negde pronalazi ovaj svoj put. Tako da kažem, Amerika ima i ovih i onih strana, ali je sigurno nešto što treba videti, jer se onda drugačije poima i svet i kažem, Evropa izgleda mala u odnosu na Ameriku, a da ne pričamo o Srbiji. Žuću, hvala ti puno na izdvojenom vremenu, na materijalu. Ja verujem da mnogo toga nije stalo. To su muke žive. I nadam se da ćemo biti zajedno za sljedeću turneju. Obavisno. Meni je jako žao, stvarno. Ja sam dosta vremena proveo na telefonu i snimajući. Stvarno snimio sam 70-80 giga. Uglavnom sam snimao, više sam snimao nego što sam slikao, jer prosto snimak više govori o slike. Ali da je bilo sreće, stvarno da se išla, imala bi sjajnih priča o svakom od gradova u kojima smo bili. Mi smo provodili po 2-3 dana u obilasku. Svaki od tih gradova je poseban na svoj način. Kažem, između ostalog, upoznali smo i neke jako interesantne ljude koji sami po sebi zaslužuju svoju pažnju. I ako da Bog i sreće i zdravlja, 2000 kad krenemo, ja se iskreno nadam da bi na obostrano zadovoljstvo trebalo da ideš ti ili svejedno neko iz kuće, jer to su stvari koje su koliko god ja to amaterski snimao, ipak za neko ko to profesionalno radi, ko to malo i bolje kadrira i napravi. I prosto kažem, ono što sam ja rekao klincima, bili su mjesec dana, sad će 6 mjeseci pričati o tome što tako su je, bili. Tako to bi ti ili neko od saradnika sigurno najbolje umeo i da prenese i da osjeti tu atmosferu, jer mi smo pomalo nekad i subjektivni, prosto kad je neko sa strane, kad neko to gleda drugim očima, on realnije vidi, ali kažem, mislim da ćemo ići sljedeći put zajedno. Hvala ti, Šerno. Dragi moji, čuli ste, ovo su zaista sjajne stvari, ne samo za Valjevo, već za čitavu Srbiju, kada se jedna grupacija zapravo pokaže kakva smo mi nacija, šta umemo, koliko smo kulturni, šta nosimo iz naše zemlje. Isto bi tako bilo dobro da ljudi koji žive tamo, bar ove novije generacije, se pozabave svojim jezikom i da nije sramota pokazati iz koje zemlje dolaziš i šta ti je poreklo, ali valjda će se tu nešto srediti. Mislim da im je skrenuta pažnja, ako ništa, bilo bi dobro za njih same da to poslušaju. A mi ćemo ovakve priče, kojih nema tako puno, nažalost, gledati kroz našu emisiju da prikažemo, jer ovo je zaista sunčana strana našeg grada. Idemo na pauzu, pa se onda vidimo malo kasnije. Poštovani gledalci, u današnjoj promenadi razgovarat ćemo o biciklizmu. Naime, sa trkom prethodnog vikenda polako se zahuktava, da se tako izrazim, odnosno počinje biciklistička sezona, a o
ajde da kažem, najnovijim tendencijama u ovom sportu, ali uopšte o sezoni koja očekuje najmlađe bicikliste. U današnjoj emisiji razgovarat ću sa Zoranom Vukosavljevićem iz biciklističkog kluba Boba. Pre svega, dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala na poziv. Evo, više godina ste u ovom sportu, najprije da se fokusiramo na ovo takmičenje u Beogradu koje je održano posljednji vikenda. Kako smo malo pre neformalno pričali, ove godine zaista jako, jako bogat kalendar kada pitaju taj drumski saobraćaj, pa kako je proteklo ovo prvo nadmetanje i šta vas očekuje u budućnosti? Tako je, pa evo, ovo je bila prva trka u ovoj sezoni, drumska trka koja je vožena na ušću, kružna staza, znači otvoreno prvenstvo Beograda. Biciklički savez Beograda ove godine se angažovao dosta u odnosu na Biciklički savez Srbije iz prethodnih godina, gdje je napravio ciklus od 15 trka. Pored ciklusa trka koje organizuje Biciklički savez Srbije, odnosno Kupove Srbije, tako da ćemo imati još 15 trka više. Pored otvorenog prvenstva Beograda, što organizuje Biciklički savez Beograda, i Kupova Srbije, što organizuje Biciklički savez Srbije, međunarodna trka Dunavskog kupa, Biciklički klub Elit Novi Sad, koji organizuje isto 15 trka. Tako da ćemo, pored onih redovnih disciplina državnog prvenstva, Brdsko, Kriterijum, Drum, Hronometar, Ekipni hronometar, imati i 45 drumskih trka. Na sve to idu i mountain bike trke. Naš klub se ne takmiči u MTB biciklizmu, mi smo isključivo drumaši, vozimo drumske trke, tako da nas očekuje sezona sa velikim brojem takmičenja. Konkretno, imali smo priliku prošle godine, ako se ne varam, u studiju da razgovaramo, možda je bilo i ove sa mladim Viktorom Manićem, pa da se fokusiramo na sam klub. Eto, on se prošle godine na neki način istakao uspjesima, ali kako uopšte funkcioniše klub, koliko ima dece i kako je raditi sa njima? Ajte prvo da vam kažem o Viktoru Maniću. Viktor je naš, da kažem, najbolji biciklista trenutno u klubu. Prošlogodišnji reprezentativac, znači celu sezonu nastupa u mlađe kadetskoj reprezentaciji. Imao velike uspehe, od kojih ja želim da pomenem trka evropskog ranga u Sloveniji, u Dolenskom, kada je Viktor bio drugi. To je bila senzacija. To nikada nije pošlo ni jednom našem mladom biciklisti na toj trci u zadnji niz decenija. Tako da Viktor je veoma ambiciozan i perspektivan i mlad biciklista, od kojeg mnogo očekujemo, što je on potvrdio i ovog proteklog vikenda na Ušću, kada je ubedljivo pobedio. A što se tiče članova naših, mi trenutno imamo 12 registrovanih. Mi stvarno nemamo mogućnosti da vodimo sve naše takmičare, jer dobijamo veoma mala sredstva od ovog grada, a postižemo veoma velike uspehe. Tako da uvek ide jedan automobil, 4, 5, nekada 2 automobila, gdje ih stavimo 7, 8, ali ne možemo nikada odvesti sve na takmičenje. Konkretno, biciklizam u Srbiji trenutno, pričali smo više puta o toj temi, ali 2020. godina, rekli ste da se, ajde, sa tog organizacionog dela, Biciklistički savez Beograda pomerio korak u napred. Kakva je situacija sa klubovima? Pa da vam kažem, sve i više klubova. Evo, kod nas u gradu ima, pored našeg kluba, još dosta otvorenih tih 2-3 kluba koja se pojavila. Meni je drago i ja volim, nek ima što više dece da se bave sportom, da ih sklanjamo sa ulice, da imamo i konkurenciju, to je po meni lepo. Biciklistički savez Srbije po meni radi lepo, pomaže klubove onoliko koliko može. Taj Biciklistički savez Srbije koji je godinama tavorio, ove godine je stvarno napravio bum, i ova trka koju su organizovali na Ušću, na kojoj smo bili sad proteklog vikenda, je jedna prelepa manifestacija, tako da se nadam da će i Biciklistički savez imati lepe planove, lepe uspehe u 2020. Pored Beograda, kakva je situacija unutrašnjosti Vojvodina? Znamo, gore Dunavski kup je također poznat decenijama nazad u našoj državi, pretpostavljam da su i klubovi tamo organizovani, ali kako je uopšte situacija u ostalim klubovima unutrašnjosti? Pretpostavljam da imate komunikaciju, razgovarate sa predstavnicima. Vidite, taj biciklički klub Elit koji vodi naš kolega Tibor Tarjan, to je čovjek koji je jako ambiciozan i uspješan što se tiče biciklizma. Mi smo nekada i vozili zajedno. On je taj koji organizuje tu trku, Međunarodni Dunavski kup.
on okuplja, znači, i strane takmičare. Prošla godina mu nije nešto baš išla i nije bilo baš mnogo nastupa i organizacije takmičenja, ali evo, za ovu godinu je zvanično izašao kalendar gdje će biti, rekao sam na početku, 15 trka Dunavskog kupa. To je međunarodno takmičenje, znači gdje dođe, znate koji kvalitet takmičara, i to je dobro za naše bicikliste da osete malo konkurenciju i sa stranim takmičarima. Konkretno, da se malo vratimo na biciklistički klub Oba, kako je raditi sa djecom, šta ste primijetili u radu sa njima? Vidimo da su tu najčešće dečaci 11, 12, 13 godina, kada čitamo rezultate koje nam naravno šaljete nakon svakog takmičenja, da. Ali koliko ih je teško zadržati u ovom sportu i kako izgleda rad sa njima? Sa njima je prelepo raditi, ali mi nemamo, moram ponovo da kažem, mi nemamo dovoljno uslova i mogućnosti i financija da bi to razvili u onom domenu na koji način mi to možemo da uradimo. Jer nemamo šta da pružimo deci. Pazite, ta oprema je jako skupa, počeo od bicikle, jednog dresa, jedne bicikliške gaćice, jedne sprinterice, kaciga, to je sve jako skupa oprema, ali mi se dovijamo i pored dobijanja tih minimalnih sredstava od grada, mi uspevamo da se održimo na tom nivou, ali isključivo sa radom tih mlađih uzrasnih kategorija. Mi našu decu dovedemo do juniora, kada moramo da ih dajemo drugim većim klubovima, kao što su Partizan, Borac, Čačak, odlaze u inostranstvo, tamo i završavaju posle svoje životne karijere, stvaraju porodice. Tako da to je na neki način, po meni, tužna slava našeg kluba, što mi dođemo do jedne granice i ne možemo dalje. A to sve diktira novac. Kako je situacija u ostalim klubovima unutrašnjosti? Što se tiče konkretno novca? Pa vidite, kod nas su najjači klubovi biciklički klub Partizan, biciklički klub Metalac Kraljevo, biciklički klub Borac Čačak, Spartak Subotica, S-Team Sombor. To su klubovi koji su veoma jaki u ovoj zemlji. Ovo ostalo je sve negde tu sa nama, u našem rangu. E sad, to je sve stvar grada, koliko ko se odluči da pomogne taj sport, ali tu smo gde smo. Zbog popularizacije, pretpostavljam, uskoro će i Tour de France i ostale trke, sada i koronavirus u centru pažnje, nadam se da neće biti nekih problema s održavanjem ovih međunarodnih trka. Neće, sigurno. Pa vidite, oni, koliko ja pratim, javljaju samo toplo vreme da krene, tako taj virus će da jenjava maksimalno, tako da ne verujem da će biti bilo kakvih odlaganja tih velikih takmičenja što se tiče Tour de France, Gira, trke Vuelta i ostalih velikih takmičenja. Neka vaša za kraj naredna iskušenja, koja su, gdje idete narednih vikenda? Pa evo, mi 21. imamo već drugu trku otvornog kupa Beograda. 21. na istoj stazi na Ušću. Kažem, Biciklistički savez Beograda je napravio jako lepu priču sa gradom. Oni su zakupili park, bukvalno, na Ušću. I kupili su te znakove, barijere, i oni zatvore bukvalno taj park, a taj park je sa jako širokim ulicama gdje se veoma lako održavaju biciklističke trke i za kategoriju seniora i za kategoriju poletaraca. Tako da, evo, već 21. imamo drugu trku otvorenog prvenstva Beograda, a 4. je zvanično otvaranje sezone koje organizuje Biciklistički savez Srbije i prvi kup Srbije. Biće još, znači, tema da razgovaramo i tokom ovog proleća. Svakako. Hvala puno na izvanrednom vremenu i srećnom daljem radu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste aktualnu situaciju u Valjevskom, ali i uopšte srpskom biciklizmu. Ostanite uz našu današnju emisiju. Evo, dragi moji, stigli smo i do rubrike Ako niste znali, a sad ćete da saznate, i po običaju biramo zanimljivosti iz zemlje i sveta. Prva kaže ovako: prema podatku iz 2008. godine na svetu postoji najmanje 43.678 vrsta pauka. Tako da, ne znam ko se plaši pauka, ima čak i naziv kako se strah od pauka, ali ne znam, ali vidjet ću za sljedeću emisiju. Kaže, fudbal je najigraniji i najgledaniji sport na svetu. Mislim da smo ovo realno znali. Kaže, u Francuskoj postoji staza za pešake koji pišu i za pešake koji ne pišu, u smislu kuckanja SMS poruka. To je to zanimljivo.
Kaže ovako, ćutanje je teško samo onima koji ne misle. I to je rekao Ivo Andrić i apsolutno je bio u pravu. I sad kaže ovako, Rubikova kocka ima, i sad ljudi, ja ne znam koji je ovo broj, ali reći ću bezbroj, mogućih rešenja. Tako da, eto, dobro, nije baš bezbroj, ali zaista ovaj broj ne umem da pročitam. A sada da vidimo šta umeju naši twitteraši i sa čime će danas da nas oduševe. Evo nas, dragi moji, stigli smo do rubrike Mudrolje sa Twittera, pa da vidimo šta se delilo po društvenim mrežama. Van Pefi kaže ovako, došao sam u te godine kad idem kod druga da vidim kako je uradio kupatilo. Tačno, evo, idemo dalje, Lana. U posebne talente ubrajam što se pravim da ništa ne znam, a znam apsolutno sve. To su te 30. Idemo dalje. Mozart, primetio sam da nema rasprave sa ljudima koji su zaluđeni horoskopom, ništa na svetu ih ne može ubediti suprotno. Ta sam. Hajmo dalje. Aurora, po feng shuiju najvažnije je da se kroz kuću šeta nasmijana žena. Ovo reče neki muž. I da vidimo beskrupulozan za kraj i kako je bilo na koncertu, nemam pojma, ceo koncert sam držao telefon visoko i snimao. Tužna priča naših života, više smo posvećeni telefonu nego datom trenutku, ali dobro, valjda će se nešto desiti u tom pogledu. Mislim da ćemo imati i tu temu kroz našu emisiju. Nadam se da ste uživali danas, svakako za sutra pripremamo također nešto sjajno, ali mislim da današnja priča zaista bila negde i, mogu slobodno reći, inspirativna za sve one koji se bave nekim sportom, posebno kada je folklor u pitanju, da zaista postoje društva kroz koja možete zaista toliko toga da naučite i da prođete svet. Na kraju krajeva to je najvažnije, koliko putujete i šta ste pročitali. Idemo da se odjavimo, vi uživajte u ostatku dana i naravno podrazumeva se ostanite uz VTV.